Valjalo ovo sa svima. Možeš. Ali moraš se složiti da ovo pošto. Jebi ću vam majku, jel? Šta si napisao? Šta napisao? Da daj ja tako. Jebe majk, jao ti. Ne boj se bojiš, ja sam bio prvo majca. Sve ide na YouTube, ne boj se brate. Sve ćemo snimati.